No, oni se upisli njima je Stanislav tu, eto. Ne sad, da, nema mišljenje da bi oni voljeli da oni budu ponovo zajedno, ali prosto, eto, prave tu neku paralelu. Mi, Mijana se smete. Dobreće nama, šta idemo kod Ivana, šta? Tako je, Nenad Aleksić sa 14. mesto u najgledanijoj sezoni Elite. Ša, vidite da ti čestitamo srca, triput. Želim ti da sljedeće godine bar budeš deseti. Ne, ne, Šak je više ne ulazi, to je to, ovo je realitet. Pored silnih uvreda, kreten, degen, ne znam više šta si, kako te nazivala, konjski zubi, dobio si razne epitete posle 27 godina karijere. Ovako poniženje večeras u studiju od podrške roditelja niko nije. Pa nisam dobio poniženje od njih, poštovanje za sve, ovaj, kako zove, nisam dobio poniženje od njih, oni su sami izjavili šta su izjavili, tako da njih treba da bude stid, ne mene, izjave masnice po rukama, nasilnik, ono, mislim da niko ne bi držao nasilnika u ovako velikom programu, u ovako velikom reality show programu koji se zove Elita, tako da moraju da znaju ovaj, kako stoje stvari, tako da su to uvrede koje, ono, baš ću popričati sa Mijonom i... Malo si odreagovao kako se očekivalo od tebe. Pa gledaj, ja, zato što su njeni roditelji, ja umem da budem surov na takve uvrede. Znaš kako, ja umem ljude da izvrnem i da ih stavim na mesto na kom trebaju da budu, ali to su njeni roditelji, tako da sam ostao suzdržan zato što je volim i poštujem i iz tog razloga ne želim ništa osim onoga što sam rekao da iznosim dodatno, tako da, a za ovo što su govorili, znači ovo je... Vidjet ću, čitat ćeš sve. Ma, još jedno pitanje samo. Jezi. Oni tvrde da ona večeras ide u Kragujevac. Pa, mislim, i da se više neće viđati s tobom. Pa, oni mogu da tvrde šta god, ona ne živi već ne znam koliko godina u Kragujevcu, tako da ona ovaj, može da ode u Kragujevcu, ona će doći za Beograd, a ovaj, naravno ako me voli doći će u Zemun. Pratit ćemo sve, to. Hvala ti Ša, 14. mesto, molim te potpiši se na kameri, ovo, da li ćeš Šaki, Tikviša, razne imena je dobio. Ma sve sam. Ša, sve pozira je malo medijima. Ša, samo nazad. Da. Ajmo, ovako, ajmo malo reperski, nako. Dobro. Tako je, kako smo naučili. Može, ovdje. Još jedan šta.